A za sve vas koji ste se sada priključili na kanal Kopernikus televizije, pratite emisiju KCN popodne. Naravno, kao i uvek, sa nama su zanimljivi i uvek aktuelni gosti. A moja draga gošća, koja uvek rado viđe na lice na našoj televiziji, jeste glavna i odgovorna urednica i vlasnica Naksi Radija, Maja Raković, koja nam dolazi sa jednim velikim, da kažemo, i priznanjem i zaslugom. A zašto? Zato što je Maja jedan od, da kažemo, članova i ličnosti koje su ušle u prvo izdanje enciklopedije Oxford Books of Sexful People of Serbia. Znači, to je knjiga enciklopedije najuspešnijih ljudi sa teritorije naše zemlje. Moja pre svega, dobar dan i sve čestitke na tome. Dobar dan i stvarno sam jako ponosna zbog ovoga. Ovo je prvi put u stvari negde da neko ocenjuje moj rad i onda je to nešto posebno. Znači, sasvim sigurno da to ima veze i sa mojim životnim projektom zvanim Naksi Radija, ali ovo je u stvari ocena mog rada, jer ovde po slovom R je Raković Maja i tu je jedna onako biografija koja je stala, boga mi, na dve strane, jedna od opširnijih biografija ovde u kojoj se praktično prati ceo moj život negde i sve ono što sam radila i pre radija i posle i mnogo radova. Da li ste iznenađeni time što ste, da kažemo, jedna od mnogobrojnih znamenitih ličnosti koje su svojim životnim delima i radom zaslužile mesto u enciklopediji koju držite upravo u vašim rukama? Ja sam bila toliko srećna da nisam mogla prvo da poverujem. I onda kad je direktorka marketinga poslala taj poziv da oni žele da dođu, da razgovaraju sa mnom, i onda je rekla: Majo, ovo je velika stvar, čestitam vam. Ja stvarno sam onako negde bila presrećna i preponosna. I onda kada su došli, kada su razgovarali sa mnom, jedna forma intervjua koja nije samo CV, nego negde tu ima i mnogo toga šta vas vodi u tu priču, šta ste vi zapravo negde zamislili, a šta ste ostvarili, koji je vaš moto, jeste, koja je vaša misija. To su sve onako jako, jako lepe stvari i onda je meni drago da je tu zapravo pomenuta i negde moja porodica i da negde ljudi koji su i moj otac i moj deda koji su negde imali velike zasluge također u ovoj zemlji, ali eto, nisam imala prilike da uđem u ovakvu knjigu, ali ovo je lepa jedna stvar, jer ja sa ponosom mogu reći da sam eto ušla u tih prvih 350 uspešnih ljudi. I onda kad kažem to uspešnih, onda ne bih želela da se negde pogrešno shvati da se ja sada nekako hvalim time, ali stvarno jeste za ponos. Zapravo, vi ste, oprostite što vas prekidam, ostavili trag i kroz taj pisani dokument i kroz istoriju uspešnih ljudi, što je za svaku pohvalu, i to su činjenice. Jeste, i to je neko primetio i to je meni jako, jako važno. Evo, ovde je ta moja biografija, ovde negde pišu sve te knjige koje sam ja izdala pre nego što sam počela da se bavim radom na radiju, a onda posle toga sve ono što ima veze sa Naksi Radijom, sasvim sigurno, sa Rabom Srbija, tim nekim udruženjem, i možda ne može da izađe odavde toliko priče i entuzijazma koji ja zaista jesam uložila u sve to. Zato mi je bilo drago kada je Lordan Zafranović, koji je bio na toj promociji i koji je jedan od ljudi koji je ušao u hrvatsku knjigu, isto ovakvu, Oxford Book, i naravno svaka velika zemlja ima takvu knjigu, eto, došlo je vreme da se pojavi i ovde u Srbiji, kada je rekao, znate, kaže, svi ovi ljudi koji su ovde, sasvim sigurno se, kaže, osjećaju kao ja, a ja sam se svakog dana, kaže, osjećao drugačije, ja sam od jutra do mraka samo radio i smišljao šta bi mogao da uradim dobro. E, to su stepenice koje vode ka uspehu. Zapravo jeste, koliko sam i ja videla, mnogo ljudi ovde i koje ja poznajem, to su ljudi koji se svakog dana bude onako željni rada, posla, da se primene neke nove ideje, da se urade neke važne stvari. E sada, to se negde posle
ili primeti ili ne primeti. Mene ali su svakako, primetili. Svakako, kvalitet i ljubav prema poslu koji predano radite decenijama mora na kraju biti nagrađen i mora biti primećen. Pa eto, meni je to jako drago da je to primećeno, a stvarno je moja ogromna sada želja i ne znam, svih ovih 20 godina koliko sam u medijima i pre toga na poslovima koje sam pre toga radila, opet u različitim institutima, u nekim sasvim drugim stvarima, ne u medijima, ali posle u medijima ljudi očigledno primećuju taj ogroman entuzijazam i želju da radio u Srbiji bude što bolji i da ja budem negde ta koja ću okupiti ljude. Vi ste sinonim za kvalitetan radijski program. Hvala vam, radio. Hvala vam na tome, naravno. Jer sam to uvek pokušavala zaista da uradim i negde da dovedem najbolje stručnjake, najbolje konsultante koji će negde povući sve radio stanice i moju radio stanicu ka nekom modernom zvuku, ka nekoj modernoj priči i najkvalitetnijoj mogućoj. Eto tako i Naksi radio opstao ovolike godine i to kao lider u nekom vrhu i tako dalje, pa onda je i moja uloga tu negde možda onako najvažnija. I presudna. Majo, koja je, da kažemo, tajna vašeg uspeha? Vi ste jedna, pre svega, uspešna poslovno ostvarena žena i porodično takođe neko ko je zaista ovako zadovoljan. Da li je u današnjem vremenu naporno biti onakav kakav jesi, svoja, da kažemo, i originalna, uprkos i konkurenciji i različitim nametnutim stvarima koje nam i moderno vreme, da kažemo, donosi? Uvek je to naporno, ali je uvek ta želja negde strašna da isplivate iz svih nedeća problema, diskusija, različitih mišljenja, ne da nametnete svoje zato što ste autoritet, nego da argumentom pokažete koliko nešto jeste tako. A nije jednostavno. Nije jednostavno od prvih dana, nije jednostavno. Jer ja sam uvijek želela da studiram fakultet koji volim, pa sam onda završila filozofiju i sociologiju, pa mi je onda negde bilo važno da se izborim za to da studiram, jer su svi studirali pravo i ekonomiju i niko nije mislio da putevi uspeha vode tuda. Pa onda, ne znam, posle toga postdiplomske studije, pa deca u isto vreme, pa hiljadu stvari, pa 90. godine u kojima trebalo da se snađemo, pa onda sve ono što je praktično nosila istorija ove zemlje i onda uvek neka borba, večita neka snaga i onda u ali svemu tome... Ali vi živite tome, vaš san. E, to je to, optimizam. Ja mislim da je to negde važno. Nemojte mi zameriti što sam vas ovo pitala. Prosto verujem da nas gleda veliki broj i dama i pripadnika jačeg pola koji je negde, možemo reći slobodno, i pokleknuo nekim, da kažemo, za nekim entuzijazmom i za nekim pozitivnim savetima. Vi ste pravi primer pravog borca koji živi, čiji je posao zapravo stil i način života, ne posao kao posao, nego nešto što ste se, da kažemo, što ste decenijama gradili, za što ste se borili, a ipak ste ostavili takav trag kakav ste ostavili. Ja nikada ne želim da pokažem da postoji bilo kakav problem. Ja uvek nalazim neku dobru stranu u svemu i pokušavam da razrešim problem i moj tim na radiju nikad nije video da sam ja neraspoložena, da sam rekla ovo su sad problemi, ja ne znam kako ćemo ovo sada. Ne, upravo, a negde mislim da je to opet strašno važno, ta negde vera, to da čovek negde ima neku svoju misiju, da ima viziju kako će to da uradi, da se negde svojski trudi da to napravi onako kako treba i onda, znate, to ponese i vas ponese i drugi ljude i taj neki večiti osmeh, naravno to je taj osmeh neke pobede, želje. Light motiv, kako kažemo je, meni je to osmeh light motiv, meni zaista jeste. Ja kad čujem tu pesmu, ja kao da je pisao neko baš za mene. Baš za mene. Eto, to je to. Majo, hoćemo samo da se vratimo na promociju ove enciklopedije. Red je da spomenemo te značajne ličnosti iz kulturnog i javnog života koje su, naravno, pored vas bile prisutne. U Kući kulture je tog dana, to je praktično bilo pre dva dana, bilo izuzetno mnogo ljudi i meni je bilo jako drago što ih vidim. Tu je bilo ljudi iz umetnosti, slikara, pesnika, pisaca, mnogo lekara, onih koji se baš u nauci bore mnogo i
očigledno je da je sve nas dovela tu ta neka sreća, radost što smo upravo mi na tom mestu i što se nalazimo u ovoj lepoj knjizi. A onda je gospođa Tatomir, ona je negde predstavila celu knjigu i bila je jedna interesantna situacija kada ona je rekla sve ćemo uraditi nešto što rade u Češkoj, a to se zove krštenje knjige. I, i onda je to ono vatrino krštenje. Otvorili su jedan divan šampanjac i onda su Lordanu Zafranoviću i Vasilu Hadžimanovu, koji je bio tu, dali da oni praktično malo neko šampanjca polije po knjizi i na taj način da ta knjiga ugleda svetlo dana. Oni su najavili i drugo izdanje, što je onako jako lepo, a eto, do kasno u noć smo ostali pričajući i nismo se još dovoljno ispričali svi. Ja sam možda eto najviše razgovarala sa upravo Lordanom Zafranovićem, koga nisam videla od Praga dugo, možda nekoliko godina, koji mi je pričao i o svom novom filmu koji pravi, ali eto, ja moram priznati da je on neko ko je junak moje mladosti, jel da, okupacija 26 slika, pad Italije, to su bila ostvarenja koja smo svi jako voli. Onda mi je bilo stvarno negde jako drago kad sam čula da je i on u tom redu gde sam i ja. Savršeno. Sada naravno jedno logično pitanje, bliži nam se leto, znamo za da tim Naksi radije na čelu sa vama uvek vredno priprema različite sadržaje i na radiju, a tu je i Naksi Palma. Jeste, Naksi Palma se priprema, u stvari glasanje je u toku. To je između 5 pesama svake godine, to je jedina radijska nagrada, to je jedna zaista lepa priča i ja mislim da stvarno Naksi radio koji 21 godinu pušta domaću muziku i mi smo ti koji smo zapravo i donali takav zvuk ovde, negde imamo prava da izaberemo, da naši slušalci znaju negde da izaberu koja je ta prava pesma. E sad, ove godine, nikad nije bilo tako, znači svaki dan se menja poredak. Pa tu su Željko Joksimović, Željko Samardžić, tu je Toni Cetinski, tu je Džiboni, tu je Rozga, stvarno neće biti lako, evo sada je negde su izjednačeni na prvom mestu Džiboni i Joksimović, ali to ne znači ništa, jer su tek došli na to prvo i drugo mesto. Ali vidjet ćemo, ali mi spremamo ono što je najvažnije u svemu tome, da se to lepo proslavi, da se promoviše i mislim sa stilom, da će to, tako je, i to će biti negde, znači negde između 17. i 20. juna i sasvim sam sigurna da će vam se dopasti mesto koje smo odabrali. Mislim da će to biti jedna također plaža vrlo zanimljiva, ali opet u sred grada, imat ćete prilike da to vidite i jeste evo pozvani na dodelu, ali napravit ćemo jedan film koji će nam prikazati kako je sve to bilo od samog početka. Vi se sećate da su dve palme, Naksi palme, otišle u ruke Zdravka Čolića, da je jedna otišla u ruke Frajli, jedna Kiki Alesandrića, a jedna Sario prošle godine. Interesantno će biti koji će biti šesti, a eto, imat ćemo jedan film koji pripremamo vredno, koji će nas podsjetiti na sve to i posle toga proslaviti sve to, naravno, a ja zaista ne znam ko je pobednik, ali bilo ko da pobedi od njih ima potpuno kogod bude pobedio, sigurno, mi ćemo uživati u njegovoj pesmi ili u njenoj pesmi i muzici. Yes. I naravno kao i uvek u redakciji Kopernikus televizije sluša se Naksi radio. Hvala vam. Eto, mi se sad spremamo za leto. Počinje uskoro taj čuveni letnji format, to je eto 13. juna i mi se svi tome radujemo, jer letnji format je onako negde rasterećen, mnogo priče, mada moram priznati da je uvek teže, jer mnogo je teže biti kratak nego dugo pričati, znati i sami, mislim, kako to izgleda, pogotovo kad je radio u pitanju. Televizija je jedna druga priča, tu imate i sliku i ton i sve ostalo, ali ovde ispričati i sažeti sve u neko jezgro, tu treba stvarno talenta. Treba biti majster. I treba biti majster. E, ali je to format koji će ponuditi mnogo dobre muzike i mnogo praktično onako vesele, opuštene atmosfere koju Naksi radio nudi svi 21 godina, znači ono, opusti se i uživaj. Mi pripremamo intenzivno sve ono što se zove radio imidžing i eto, mislim da ćete svi voleti
kao što ste volili naš prolećni format, onda ćete jako voliti i ovaj letnji format. To je onaj format uz koji se uvek igra. U stilu, naravno. Majo, meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom divnom razgovoru sa puno novih informacija, a naša ekipa će kao i uvek pratiti i vaš rad i rad vašeg tima. I kao što rekoh malo pre, u našoj redakciji se uvek sluša Naksi radio onako kada mi svi dođemo malo umorni sa terena, zato što je to jedina radio stanica ovde kod nas koja nas tako lepo opusti sa divnim muzičkim numerama, a i odličnim radio emisijama. Hvala vam, eto, to je ta misija koju su prepoznali. Koju ste vi naravno ispred. I možda, eto, na kraju da kažem, možda je moja dužnost sada da razmislim dobro još o mnogo, mnogo toga što vodi u neku edukaciju mladih, uvođenje što više mladih ljudi i da negde njih naučim svemu onome što sam ja sve ove godine. Pa ja verujem da bi veliki broj mladih ljudi bio presrećan da imaju nekog pedagoga poput vas. Ja bih to jako volila i sada negde vidim svoju ulogu u tome. Hvala vam puno. Hvala eto, vam. Eto nove teme i nove priče. Hvala. Hvala vam najlepše. A naša ekipa nedavno je posjetila zvezdu.